Ja ću da se usudim, koliko god ovo smešno izgledalo. Ok, ja ću da se usudim da probam. Da je dobra ta. A gde može ovo da se proba? Gde može da se dođe da pošaljemo gledalce da zaista se malo osveste? Mi smo u autoškoli Travo, nalazimo se u Novom Beogradu. Dobro. Gandijeva 168. Tako da... E, lepo, sada ću ja da stavim ove naočare. Pomozite mi samo da, da to izgleda. Jao, ljudi. Imate jednu lopticu ovde na vrhu tog jednog čunja. Pa imam, da. Da li možete me pridržite da baš ne padnem ako... Samo polako, nećete pasti. Čekajte, ovako se vidi u stvari ništa ne ide oko, se ponaša pijani čovjek. To je stanje pripitosti. Ovo je stanje pripitosti? Pa kako li je stanje prepitosti? Imate lopticu jednu ovdje na čunju, probajte prebacite na sledeću. Pa ja je vidim. Uhvatite i prebacite na... Ovo je sad verovatno smiješ. Evo ga, uhvatila sam, da. Vidite li drugi tamo čun negde? Dobro, vi me držite ako... Smijem se zato što naravno štikle sad u mnogo me otežavaju ovo sve. Kostna je lopica, tu probajte da prođete s druge strane ovog sledećeg ćune. Dobro, pustite me, mogu sama. Ne, ne, ali budite mi tu negdje blizu. Ljudi, ovo je sad nešto kao kad odete da gledate film pa se smijete sa ovim smiješnim naočarima, a ove su pijane. Dobro, šta sada? Još neki korak pa možete da ih skinete, se vratite nazad. Dobro. Nema ništa ispred vas, tako sve je ravno, slobodno. Gde sam? Je li blizu splav? Dobro. Evo. I do ovog da dođem? Recimo, da. Pipnite. I ako hoćete da skinete sad te naočare, da... Da probamo ove pijane? Stavimo ove druge. Može. Može, nadam se da sam vas makar zabavila, ali pre svega osvestila da lepo pogledate, dajte molim vas. Ajde ponovo na isto mesto. Neću više u životu ništa da pijem inače, a kamoli da popijem i da sednem za volan, što inače ne radim. Ja ću širiti i sam stavite noć. Ovo morate da probate u autoškoli Pravo, je li tako? Kod vas samo ovo ima. E, sad ne vidim ništa od kose. Jao, ljudi. Evo, vratit ću lopticu ovdje gdje je bila. Ne morate da vraćate. Recimo sa tim, samo probajte da prođete oko čunjeva. Samo da objasnim, ovo su naočare kada ste pijani. Tako je. Pijani. Potpuno. Tad je... Da, ali ne. Tad je i razum poremećen, nije samo... Vidim, molim vas, budite mi tu negde. Ja, koja pesma ide adekvatno uz ovo sve što ja radim? Čekajte. Je li imam druge loptice? Evo je. Ne vidim je. Evo je. Dobro, sada. Sada treba da odem do sljedeće. Recimo i da spustite na sljedeće. Pa koje je sljedeće? Ja ih vidim četiri. Ne, vi se sad smijete, ali ovo uopšte nije... nije... Ja sam smešna, da, naravno, okej. Žensko će se snaći. Pa će da mlatara, kaže iz režije da sam odlična za neki film. Dobro, sada što radi? Možete da podignete malo glavu, ne morate gledati u zemlju, pa probajte tako da se krećete ako nešto to ima. Aha. Jesu. Ne, znate šta je, roditelji me gledaju kod kuće, pa će da pomisle da sam došla pijana na posao. Tako da, tu ste negdje na kraju. Nadam se da neću izgubiti posao. Je li ovo kraj? Jeste, tu je negdje. Jeste? Dobro, mogu li skinuti naočare? Ovi pijane naočare su stvarno za nas trezne odlična stvar da se podsjetite da nikada, ali bukvalno nikada, ne sedate za volan. Ni onako malo pripiti, imate one naočare koji možda malo i pokazuju i pomažu, a ove zaista velika je opasnost ako ste za volanom, a popili ste više od dozvoljenog. Nikako vožnje i alkohol, nikako.